Udruženje građana Živimo zajedno pokrenulo je kreativno-edukativnu radionicu za decu sa posebnim potrebama, koja će se održavati u prostoru Kancelarije za mlade. Naše udruženje aktiviralo je sve naše članove i decu koja učestvuju u samom radu ovih radionica. Cilj ovakvog nečega je samo uključivanje dece u ovu našu sredinu i aktivno učešće u njihovim radovima da pokažemo ono što najbolje mogu. Deca će najviše raditi rukotvorine, to jest pravit će razne predmete i to od papira. Ono što najviše ćemo da radimo to je pravljanje od papira torbi, raznih korpica i ostalo, ono što će se vidjeti na samom snimku. Ono od čega pravimo te torbe, što je jedan novina za sve nas, to su omoti sa flaša što prikupljamo sada trenutno, tako da postoji poseban sistem pletenja koji je jako interesantan i zanimljiv. Svi zainteresovani građani mogu se priključiti radionici i pomoći deci da naprave što lepše radove. Pozivam sve građane koji žele da nam se priključe i da imaju bilo kakvu ideju, bilo kakvog rada što bi pomoglo da se ova deca osposobe. Trenutno ih imamo nekih desetak na okupu u radionici. Svako je radio ono što je mogao. Nadam se da ćemo se proširiti i da će biti još neki građana koji će želiti da nam pomognu i koji imaju neku ideju da nešto uradimo. U narednom periodu biće otvoren dnevni boravak za osobe sa posebnim potrebama, a njegov rad biće zasnovan upravo na brojnim kreativnim i edukativnim radionicama poput ove.